Prva asocijacija na Užice većini ljudi je komplet lepinja. Međutim, kuhinja moje mame predstavit će svim turistima koji dolaze u ovaj kraj, pre svega u seoska domaćinstva, tradicionalna jela, ali na malo drugačiji način. Ne samo što ćete doći i uživati kao gost u ovakvom jednom ambijentu, gde će vam ovi divni domaćini moći i na jedan praktičan način, kao što smo mi to danas uradili, da pokažu i da svako od gostiju, odnosno turista, može da uzme svoje aktivno učešće, nešto nauči, a naravno i okusi sve ove ukuse iz mamine kuhinje. Vlasnici jednog turističkog domaćinstva, mladi i obrazovani ljudi seoskim turizmom aktivno se bave već 14 godina, gaje voće i povrće, imaju smeštene kapacitete i spremaju tradicionalne gurmanluke za sve goste. Na meniju je samo tradicija, od slanih jela do slatkih, pomalo zaboravljenih đakonija. U saradnji sa turističkom organizacijom Užice da oformimo jedan kurs tradicionalnog kuvanja, sarma, stare pite, razvijane stari kolači, koji će se organizovati, nadamo se, 4 puta godišnje u nekom periodu, vikend, 3 dana. Za ljudi koji žele da nauče nešto tradicionalno. Da li je to sač, punjene paprike, pasulj sa rebima, ne znam šta. Starčevićev dugogodišnji prijatelj i promoter ove škole tradicionalne gastronomije, trubač Dejan Petrović, i sam je odrastao na selu, pa podseća da bez jakog sela nema ni jake države. Pokazao je da nije samo majstor trube, nego da je vičan i u kuhinji. Svih domaćih nekih naših jela, kuvanja, ne znam, gulaš, pasulj, od raznih čorba, pečenja, jagnjeće, prasiće, znam sve da ispečem u furuni. Komplet lepinje, pite, ostatke išra, najdraža su mi kolači sa makom, pošto ovako obožavam. A gradonačelnica Užica oprobala se u pravljenju vanilica i kaže da je spremna da podrži sve kvalitetne ideje koje mogu unaprediti život u selu i pre svega ostanak mladih u njima. Svako naše selo je prepoznatljivo po nekim seoskim potencijalima, radit ćemo na tome da što više ih razvijamo. Na nama je svakako da ulažemo u putnu i komunalnu infrastrukturu, a na njima je da svoje ideje i projekte sprovedu u delo. Program Kuhinja moje mame će se održavati 4 puta tokom godine u 3 dana i promovisat će nacionalnu gastronomiju i stare recepte naših baka, kao i organsku hranu. Snežana Ostojić, Televizija Nova.